Pa da, evo, vest o razvodu pevačice Jelene Karleuše i fudbalera Duška Tošića je sve zainteresovala. Juče, možda i najčitanija, verovatno, vest na svim portalima, ali koliko očekivana? 2018. godine u decembru, ja sam rekao 2019. će početi skandalom Jelene Karleuše. 3. januara 2019. je buknuo taj njen skandal sa onim iz Banja Luke, onim Vranišom ili kako se zove. Tako da to njoj nije prvi put, mislim da je brak puca. Ona je jedna lavica i lavovi generalno, posebno neko ko je malo popularan kao ona, odrasla u centru Beograda i tako dalje. Ona misli da je ona savršena i bezgrešna i da ima aureolu iznad glave, šta god da uradi. To je naravno pogubno za brak, jer brak je jedna institucija koja opstaje onoliko koliko su ljudi spremni na kompromis, a ne koliko su spremni da glume ludilo i da umisle da su ne znam ti ja šta. S druge strane, ogromna razlika u njihovim temperamentima. On, dečko, sve planete u jarcu, čvrsto nogama na zemlji, namučen, napaćen, sve što je u životu stekao, stekao je krvavim radom. I u toj njihovoj nekoj kompatibilnosti, gde su oboje gladni, svega, on gladan, svega onoga čemu je maštao. Ona opet, sa svoje strane, nešto slično. Taj brak nije imao šanse da opstane. Prvo, zato što je ona 7 godina starija od njega, drugo, dečko se namučio i izborio za te njegove milione i sve ostalo. I sad će žena da od njega pravi rogonju svakih godinu dana, mislim, to ne ide. Tako da, to je jedan neočekivan. To je trebalo da se desi možda malo ranije, ali opet nije dobro, možda zbog dece su to razlačili, odugovlačili, deca su im onako već velika, nisu bebe. Tako da je ovo najbolje i za nju i za njega. Da li je to bilo jedino rešenje u ovom trenutku, s obzirom na tu ljubavnu priču koja je trajala 14 godina i negde se očekivalo da se bez obzira na mnoge probleme, izazove sa kojima su se susretali i prevazilazili su neki mnogo velike skandale? Oni su dva velika deteta. Njihovom zajedničkom odnosu. Ozbiljno emocionalno nezrele osobe. Karleuša je dete razvedenih roditelja, tako da nimala mustro i model kako to treba da funkcioniše. Uz to ima jedan poguban aspekt, to je Mars, Venera u vagi, to što znači da je joj tata svetski švaler. A sa druge strane, on to sve ima u ribama, što znači da nije ništa manja svećka od nje, naprotiv. Tako da upravo ta njihova nezajažljivost je potreba da dominiraju, da tragaju, da osvajaju, da bi se oni osjećali moćno i velikim u svojim očima, je pogubna po brak. U brak se ulazi kada se izduvate, ostvarite i svega i onda ulazite u neku mirnu vodu, a ne da budete u braku, da bi se pričalo ste u braku, a ovom ošvrljate i pravite. A da li je to onda veći izazov kada su u pitanju obe, da su oba partnera ličnosti sa javne scene, pardon? To nema veze. Da li to ima veze kada su javne ličnosti? To rade i automehaničari iz Leštana, to rade i fudbaleri i glumci. Vidite, čovjek je individua i svaki čovjek je velik čovjek. Dok god postoje nesvesne potrebe, mi ćemo težiti da ih zadovoljimo. A zadovoljavamo zato što nismo još uvek sebe upoznali u raznim situacijama i nismo stekli samopouzdanje. Kada dođemo do tog nivoa, onda mi možemo da uživamo u životu i onda je naša sreća to što ćemo mi usrećiti naše najbliže oko sebe, ženu, decu i tako dalje, ili žena, muža i decu. A dok god ima nešto što mi hoćemo da probamo, što bi da liznemo i tako dalje, mi smo u situaciji da napravimo neku grešku u braku. Prema tome, u brak treba ulaziti što kasnije. Moja deviza je da ja bih zabranio brak pre 30. godine, zakonom bih ga zabranio, jer pored svih društvenih mreža i ovog ludila i haosa u kom mi živimo, ljudi jednostavno hoće da se identifikuju sa Karleušom i sa njim. Znači, nema više Karleuše. Pa svaki dečko čiji tata ima solidan auto i 3 hektara zemlje hoće da bude Duško Tošić. Razumete? Pazite, oni dižu standarde stalno. Što je najgore, nekim primjerima koji nisu baš idealni za opstanak porodice. Jer porodica je osnovna ćelija društva, a ne jedan čovjek individua. On je samo deo te porodice. Kao što se jedna ćelija našeg tela sastoji od nekoliko drugih elemenata i organa, tako se mi kao društvo sastojimo od porodice. A svaki čovjek je onoliko dobar koliko mu ta ćelija
koju je stvorio funkcioniše. Prema tome, ovo je antireklama za porodicu, ali, Bože moj, neka svako nastavi svojim nekim putem, tako da mislim da Karleuša neće trčati u neki novi brak, za razliku od Duška pred kojim je život. A šta kažu zvezde? Rekli ste negde da ste i pre te 2019. tog čuvenog skandala najavili negde, odnosno u zvezdama videli, u astrologiji, šta će se dešavati u njihovim životima. I je li se desilo sve onako kako su zvezde rekli u tom trenutku? Ne, desio se taj 3. januar kad je krenula ta frka afera sa slikama i sa svim ostalim. E sad kako su oni to? Oni su to fenomenalno amortizovali 3 godine. Tako da nisu mogli, zato što se, kako novine pišu, desio neki novi izlet. Ovo je naše superstar Jecke, tako da... da se opet, i uspešno ste bili zapravo da se ne slažu i da nisu u ljubavi, da ne žive zajedno to već 3 godine. Jednostavno, Jelena je jedna velika zavodnica i ona živi svoj neki reality kao Kardashianke, tako da njoj treba, stalno se priča, piše. A da li onda u tom slučaju javne ličnosti nekad posežu za tim aferama i svesno? Da li je nekima, to i zvezde, su tako nameštene da prosto izazivaju pažnju, prave skandale, pa da je čak i razvod deo nekad nekog marketinškog trika, ne mislim u ovom slučaju, ali inače, evo, možemo kroz ovaj primjer da objasnimo. Vidite, znak vage u horoskopima svih nas govori o onome šta mi očekujemo od braka i šta se nama dešava u braku. Ona tu ima Marsa, tu je dinamika, tu je rat, tu je borba. Tu nema mira, tu da mi je Mars, tu ćete stalno imati neku frku. A njoj je Mars sa Venerom, vladarkom braka. I sa Mesecom, majkom, razumete? To je jedan koktel koji stvarno, pazite, može da se umiri. I oni da imaju malo mozga, oni bi dali deo tog njihovog, tih miliona nekom da im objasni zbog čega su oni tu gde su. A šta mislite, da li traže savjet astrologa pa znaju da oni misle su najpametniji, najbolji. Ma ne astrologa, nije to za astrologiju. Razumete, tu postoje ljudi koji se bave određenim stvarima da im objasne zbog čega su oni proživjeli to i šta iz toga treba da izvuku kao kapital, a to je mudrost i iskustvo. Razumete, jer nama, kad god se desi... u knjizi Paula Coelha, u Alhemičaru. On kaže, sve ono što nam se desi jednom u životu ne mora da se desi nikada više. Ali ono što se desi 2 puta, desit će se i 3. put. Zbog čega? Zato što mi imamo program kojim to privlačimo. Na nesvesnom nivou, razumete? Tako da, a njoj to nije prvi put. Tako da, ona ima tog Marsa prokletog na pogrešnom mestu koji je ona preuzela. Sad da ne ulazim u njenu intimu, mislim, nije korektno. I ovo što sam rekao je možda narušavanje neke njene privatnosti, ali generalno... Evo, objasnili se šta kažu planete, šta kažu zvezde i opisali negde i Duška i Jelenu kao ličnosti. Ne znam, da kažem. Ko bi, evo, Duško je bio jedan od muškaraca sa kojim je Jelena Karleuša bila, odnosno je stvarila porodicu, dobila ćerke, a koji bi možda neki naredni muškarac mogao da bude Jelenin izabrani, koji bi možda mogao, pa kao što kažete, i da je smiri, s obzirom na ono što su do sada opisali kako je. I to ovako, to bi malo teže išlo. Iz jednog razloga, ona je rak u poznaku i njeno polje braka u jarcu. Ona bi trebala da se uda za neko ko je stariji od nje. Bar 7 godina koliko ona starija od Duška. Neko ko je ostvaren i neko ko je pre svega uspešan u poslu kojim se bavi, ko je ili neki ozbiljan biznismen, ko ima ne mnogo para, nego koji je... Neki jaki moćan muškarac. Jaki moćan muškarac koji je brend, koji je stekao ime i pored koga ona može. Sad pazite koliko bi oni napravili, kako bi napravili dogovor, to je pitanje. Ali ja kažem, ona dok ne ošiša tog Marsa u vagi, ona će stalno imati tu neku potrebu, ne potrebu, nego njoj će se dešavati neki skandalčići i ona u tome očigledno uživa, pazite, ona u tome dobro pliva. Očito su vrlo privlačni kao par, sad već bivši par, čim ovoliko. Želimo da znamo šta to može biti u budućnosti kod njih kada je ljubavni odnos u pitanju. Da li postoji šansa za nekim njihovim prijateljskim bar odnosom i na kraju krajeva zanima ljude i kakve su prognoze za Duška, šta njemu kažu zvezde? Za njega su zvezde super. Njemu su zvezde super, ima bolji horoskop nego ona. Ali ja mislim da će Jelena iduće godine da će se kajati zbog svega ovoga. Jer malo se je preračunala, postoji jedan faktor koji ne možemo da pobedimo, a on se zove biologija.
a ona je tu ispred njega i ne samo ispred njega, nego ne može ona da do 100 godina da izigrava neku vamp mega zvezdu, razumiješ? Mislite da će biti teže da nađe onda sada partnera? Naravno će biti teže. Pazite, evo, ona se juri s tim klincima kojima je ona trofej, razumijete? Gde oni poentiraju, ne ona. Dobro, nikada nije kasno za ljubav. Ali mislim da ona ide u jednu minus fazu posle svega ovoga. Doći će iz dupeta u glavu, što bi rekli, mislim, moram da kažem. Tako da, nije to sve tako lepo i divno i bajno kao što deluje na TV-u, kad se oni keze smeju i tako dalje, mislim, kada ljudi ostanu sami onda i kad naprave jednu prostu računicu, vide da su u debelom minusu. Ako je samo računica jedina stvar koja se gleda? Pazite, sve se računa i emocije i naš život je negde, može da se svede na neke brojke i da vidimo gde smo mi tu. Ali što kaže Jelena, evo i da tako završimo razgovor, preživjela sam sve, pa ću i ovo, život ide dalje. Preživjet će ona. Ona je jedna velika devojčica, pa ona ima sreću tu da ona zbog tog nekog njegovnog horoskopa i zbog tog poznaka u raku, ona uvijek deluje malo, delovat će mlađe nego što ima godina. Tako da uz sve one ostale anti-aging i ostale, da ne nabrajam programe. Svakako im želimo da se u miru raziđu, kao što su to, odnosno kao što Jelena i rekla, sporazumno. Ja mislim da ona samo to objavila. I da ostanu prijateljski odnosima pre svega zbog braka i porodice koju su ostvarili, a želimo im naravno mnogo sreće i uspeha na tom ličnom planu, tako je. Apsolutno.